jel Fića u voznom stanju? Volan se bar okreće. Pozdrav ljubini, pozdrav gameri, dobrodošli još jedan video. I kao što možete da vidite, nalazimo se u Grove Streetu. Ali ne, nećemo igrati GTA. Okej, ljudi, na prvi pogled ste već mogli provaliti da nešto nije baš u redu s ovom grafikom. Imate 5 sekundi da pogledajte koja je ovo igrica. 5, 4, 3, 2, 1. Nalazimo se u igrici BeamNG Drive. Da li ste pogodili? Ako je neko pogodio, svaka čast. E sad, verujem da velika većina vas zna šta se radi u igrici BeamNG Drive, ali isto tako verujem da dosta vas i ne zna šta se ovdje radi. Znači, igrica BeamNG Drive vam je igrica gdje su sudari kola najrealističniji u svijetu gaminga. E sad, ljudi, ja sam tek ovo počeo da igram. Ovo je ovdje moje auto, ovdje je Sweetovo auto. Da li možemo da vidimo Ryderovo auto? Možemo, kao što vidite, tu je na njegov pickup. Kao što rekao, ovo sam tek, ljudi, počeo da igram i toliko je prezabavna igrica. Wow, nisam znao da mogu ovoliko da skačem. Znači, konačno ćemo moći da vidimo kako bi to realna fizika auta izgledala u GTA San Andreasu ili u bilo kojem GTA. I car handling, i sudari, i sve jako, jako realistično. Znači, sad, naravno, mi ovdje imamo milion nekih opcija, znači možemo da spanujemo nova auta. Kao što vidite, ima jako cool stvari, postoji milion modova za ovo. Znači, tek sam počeo ovo da igram i već me igrica kupila, okej. Samo ću krenuti i razbiti ovaj... Mislim, razbit će on mene. Htio sam da vam snimim ovo i bio sam u fazonu, čak, ako već postoji toliko modova, ajmo da vidimo da li postoji neki za GTA i verovali ili ne, uspio sam ovu mapu da nađem. Ajmo malo čisto da je obiđemo prije nego što počnemo sa eksperimentisanjem. Ukoliko odemo ovamo, kao što vidite, bukvalno je samo Grove Street urađen detaljno. E sad, kao što vidite, kada zakočimo, handling auta je neverovatno dobro urađen. E sad, obzirom da ne možemo toliko puno mapu da istražujemo, ajmo da se zaletimo odavde i da se slupamo sa onim onda Sweetovim autom, čisto da vidite koliko je ovo dobro urađeno. Mislim, o čemu ja pričam, verovatno je dosta vas već igralo ovu igricu jer ste mi je u onom videu kada smo snimali to za GTA 5-icu jako puno predlagali. Tako da, burazi moji, ukoliko želite da vidite još BeamNG Drive-a, pišite mi dolje u komentarima, a ja ću sada se zaletim. Okej, nećemo nešto prebrzo da vozimo, idemo čisto jedan mali čukan. Okej, ajmo da vidimo kako će to izgledati. Okej. Okej, bukvalno smo se zaglavili, ono, ne možemo da krenemo i ništa. Vidjeli ste šta se desi kada se malo manje auta čuknu. Ajmo sad, brate, da napravimo da se oba auta onako i sve snage sudare jedan ka drugom. Ovdje sam spavnovao jedno, ja ću voziti sada ovo Sweetovo. I prosto ću, kako se kaže, malo da se odaljimo ovamo. Inače, ukoliko imate ideje šta bismo mogli ovdje da snimamo, ima milion stvari. Ukoliko želite da vidite još BeamNG Drive-a, obavezno mi pišite dolje u komentarima. I da, ovu igricu mi je poklonio brat CM Gamer Shop, Crazy Miner. Znači, najpouzdaniji lik ukoliko želite da kupite neku igricu na Balkanu. Link njegovog Instagram profila imat ćete dolje u opisu. Tako da, obavezno, ukoliko vam treba neka igrica, ukoliko vam trebaju V-Bucks u Fortniteu, ukoliko vam trebaju pare ili šta god da se nalazi u PUBG Mobile-u, sve informacije ćete imati dolje u opisu, tako da mu se možete javiti. A ja ću sad, ja mislim da mogu da switchujem auta, ne ovo, nego ovo, dobro. E sad, ajde, stavit ćemo mu da krene ka nama. Okej, krenuo je, idemo mi ka njemu. Čak ćemo da uključimo i taj slow motion, nadam se da ću da uspijem. Da vidimo samo kako će... O, ne mogu da vozim ovako, fuck! Okej, napravio sam mali slow motion i... Mislim da se nećemo toliko jako udariti, ali... Okej, polako, evo ga 25 na sat, ajmo da vidimo kako će to izgleda, ljudi! Ali, ljudi moji, nisam zadovoljan, sad ću da napravim, bukvalno ćemo da uzmemo trkačko auto, odmah u startu ćemo da stavim usporen snimak i idemo svom brzinom, ajde kao, mi ćemo sad ovog puta da idemo ka njemu. E, ovo će već da bude sudar. Pazite kako se ovaj auto čuje, brate, ali će ovo da bude... Okej, gubim kontrolu, kao što vidite, ljudi, handling je veoma, veoma dobar. Inače, ljudi, imam jedno pitanje za vas, da li biste više voljeli da je GTA urađen... Na način, tačnije na ovaj način, da su auta potpuno realna, ili vam više odgovara ono kao u GTA 5. Bukvalno skrova možete lagano da se prevrnete na točkove. Kapina zašto su tako uradili zbog trka i milion nekih drugih stvari, ali meni se iskreno jako sviđao miks ovo dvoje. Znači, ultra realistike i ajmo da kažemo te naučne fantastike kao u GTA 4. GTA 4 je imao možda najbolji car handling. E, neću puno da odlebećem, jeste spremni, ljudi, za ovaj neverovatni sudar, a? Ajmo sad, mi ćemo znači da kontrolišemo njega, tako da ćemo ovome da stavimo da krene ka nama. Aj, stavit ćemo puta 4 ovog puta jer ćemo da idemo jako brzo, on je već krenuo ka nama, ali mi, brate, sad razvijamo neverovatnu brzinu kada se budemo sudarili sa njima. Ajmo da vidimo na šta će to da liči. Inače, ovaj slow motion mi je jako cool jer možemo da vidimo bukvalno kako će to da izgleda. Okej, ljudi, jeste spremni? Da li on koči? Evo ga. Pam! Debra, pazite vi ovo, čekaj, jel mogu rekvert sad? Pazite šta smo radili, bukvalno smo se... Okej, ajmo nazad, ajmo nazad! E sad pazite kako bi ovaj sudar izgledao u GTA San Andreasu.
okej, okay, znam, ne može da se uporedi, ali eto, čisto ljudi, da vidite kako bi GTA izgledao sa realističnim sudarima. Pišite mi da li bi vam ovo bilo interesantno. Ja iskreno ne bih baš ovako, jer možete misliti, igranje misija bi bilo skoro pa nemoguće, ali ja bih volio da ubace neku opciju kada možete da birate između GTA 4 car handlinga i GTA 5. Ono, ukoliko želite realizam, možete to da aktivirate, da se ovo recimo desi posle nekog sudara, ili ukoliko ne želite, ajmo sad ih maknemo, jeli da stavite kao GTA 5. E sad urazimo i ajmo da napravimo da se sudare brate kamion. Ajde, napravit ćemo da se mi sudarimo brate s kamionom, ili možda sa, čak sa ovim autobusom. Upazite ovo! A mi ćemo da uzmemo... Fiću. Okej, okay, ovo je neka, brate, nabuđena fića, kao što možete da vidite. O, idemo, ljudi. Ajmo da vidimo kako će ovo da izgleda. Mislim da će da bude brutalno, okej? Okay? Samo da ne izgubim kontrolu. Samo da ne izgubim kontrolu. Pah! On i dalje ide ka nama. Pazite šta je ostalo od fiće. Čekaj, mogu da ga isčupam odavde? Ne mogu izgleda. O, okej, okay, odvalio sam nešto. Ajmo da vidimo kako će ovo da izgleda, ljudi. Opa! Pazite šta smo mu uradili, ljudi. Jel fića u voznom stanju? Pazite ovo, ljudi. E, volan se bar okreće, okej? Okay? Ako ništa, volan se bar okreće. Okej, okay, ono što mene sad interesuje, ljudi. Ajmo da vidimo kako će to da izgleda Sudar 2. Pa ne znam da li su najbrža auta u igrici, ali ajmo da pretpostavimo da jesu. Ovo je, brate, okej, okay, ovde lako možemo da izgubimo kontrolu. Tamo idemo sad i sve snage. Idemo sad i sve snage. I pa! Brate, kako je ovo dobro urađeno. Okej, okay, zaglavili smo se. Okej, okay, ne može. Inače, ono što mi se sviđa jeste da možete da izađete iz auta i kao da inspektujete damage, tačnije šta ste uradili. Opa, ovaj i dalje želi da me prati. Ovaj i dalje ono namešteno napravio. Možda se popnemo na njih. Okej, okay, ne možemo. Okej, okay, kao što vidite, ovako bi izgledao GTA sa realnom fizikom auta. Opet kažem, pišite mi u komentarima da li biste voljeli da je GTA više na ovu foru ili više volite to kao što je jeli u GTA petici. Inače, ukoliko želite da snimamo još BeamNG Drive-a i ukoliko znate neke fore, verujem da ima dosta vas koji ste već pro u ovoj igrici, tako da vas molim, pišite mi dolje u komentarima. Recimo, interesuje me kako da napravim da dva auta pod najbržom brzinom udare jedan drugog, kako da pravim rampe, kako da napravim da me auto juri. Gledao sam na YouTube, brate, da imaju one kao blender, pa auta uskaču unutra. Ukoliko želite to da vidite, obavezno razvalite like na ovaj video, udarite to dugme, subscribe i uključite zvonce kako ne biste propustili ni jedan naredni video. Ja sad ovdje ako uđem u free roam, kao što vidite, ima mnogo mapa, a ono što je još jače jeste da možemo da skidamo nove modove, isto je tako sa autima. Pazite, brate, šta sve ima. Aha, ovdje vjerojatno ovdje spavnujem rampe. Ok, šta će se desiti ako uzmem ovaj sledgehammer? Spam nju. Šta, bit ću kao čekić, jel? Okej, okay, ništa ne vidim, ništa se ne dešava. Spam nos sam. Džinovski čekić. Okej, okay, ljudi, ja se nadam ste uživali u ovom videu. Ukoliko jeste bar malo, obavezno razvalite like, a mi se ubrzo vidimo u nekom od narednih videa. Imate jedan veliki, veliki pozdrav! Babe, yeah, down, I can't relate. The sun off in the cloud. I got that cake, down off of her say. Can I just say that Popo ain't around? Yeah, yeah, yeah.